Dobro jutro, dobrodošli. Šta? Poštovanje. Poštovanje. A di su, ove smo izgubili. Jutro, majstore. On neka zna skužija. Ja pio vodu. Koj? Ovo se sad dešava i možda ne tak skoro. Samo zbog korone. To si pio vodu? Da, ja ti inače ne volim vodu pit. E da, kad si u Karlovcu stano pio helove i ostalo piće. Da. Neko je rekao, ne znam ko je pričao, da ćeš umriti od toga, ono, da ne uopće ne popim put vodu, nije dobro. Imam došli po malo mesa. A ne, šalim se, samo sok. Ma samo pin sokovi, dečki. Dobro jutro, svijete. Jutro. Bok. Toliko zdravoj hrani. A ne, njega, po bureku. Chill. Kosa. A foj. Jebene žene, ono. A, šta? Nemoj mi lupa tu, kažiš? Ma ja ne znam di sam, ono, baš smo bili jučer hrpu budni, ali naspavao sam se, boga mi sam spavao kod top. S nama je tu danas naš ko? Is here? Naš gitarista. Dik. Naš gitarista. Da, meni stola s nebi, ono ja. Isus, gledaj kaj se vam skužio tek sad. Kaj skužio? Aj, evo puknut će mi grbača, ono. Puknut će ovaj stolac. Koliko tu alkohola ima? Prazno, to je sve popijeno. Da, bar puno jebote, da možemo opet tog se na... Isus, je, sve prazno, frajer, sve poguto, ono. Isus, sve. Samo gutam. Ne, ajmo se sad uzbiljiti. Danas radimo s Koletom 5 pitanja onih šta sam slučajno s Frenkijem na moru kad smo bili. 5 stvari koje voliš na curama i 5 stvari koje ne voliš curama. Baš mi je zanimljivo pa ćemo ispitati tak ekipu Koleta i nemam pojma koji je šta mu sobi da vidimo šta će ne reći. Baš me zanimljivo kakvi su vaši tipovi cura, ono šta vidi, zanima me vaš, ono koji kurac, lol. Treba nam stolica. Ja volim kad cura ima samo 1 kunu u džepu. Zašto? Ha? Može kupiti samo žvaku. Šta? Kaj ćemo, ćemo prvo mi reći neke stvari, onda ćemo otići ispitati druge ljude. Padne. Otkud početi? Aj, 5 stvari koje voliš na curama, ajmo to. Pa ja volim na curama. Da, aj, kaj voli? 5 stvari, sad ide 5 stvari koje voliš na curama. Prva stvar, šta voliš na curi? Da zna popravljati motore. Lol. Pa kaj, zamisli, ti sad se s curom ideš na put. Ne, pa stvarno, ko na primjer oči, nos, ne pojma, nije njoj jednu osobinu, ono. Što se tiče izgleda kod cura, curom je najbitnije da, ono, da je jako mršava. Da je mršava, tako jako mršava, normalno. I da ima malke sisice. I da ima malo kuguzicu. 56 of grey. I guzicu malo. I da ima lijepe zube, i da ima lijepe oči, lijepu kosu i ostalo sve lijepo. Samo da nema puno šminke i to je to. Znači, ne, nije klasično ono kao neka lutka. Ne, samo manekenka. Lijepa manekenka, ali da nije visoka kao manekenka, jer sam ja nizak kao ne maneken pa. Šta? Ne znam. Juj, viš kako klizi. Znači, sad je pet stvari koje voli. A pet stvari koje ih ne voliš na curi ili neku osobinu ili bilo što. Ne volim, što znači neka ne volim. Aha. Kad cura ima bolje lakirane nokte od mene. Shit! Dobro, dalje. I ne volim, znaš ono kad cura, kak se zove? Ne, čekaj, dođi. Kaj je to? Znaš ono kad si vani ovak negdje i gledaš tipa neku curu i onda onako napije i radi. Pa kaj misliš zašto radi? Zašto cure rade? Zašto? Gledaj, je li nervozna živčana ili šta? I onda je nervozna živčana i ona se hoće pojest jer ne može točko tog pa onda ga zove. Beriješ. Zove ga sa tim zvukovima, kužiš. Beriješ da je to tako. Pišite u komentare cure te onog, je li to tako? Kaj? Je viš ovo? Nisam nikad ni razmišljati to ono. Ja te razmišljam o curkemcama sve. Ste čuli? Šta? Dobro, to je 2 stvari. Znači ne voliš to kad radi. Ne volim baš kad su cure skroz. Ja volim kao tetovaže. Imam tetovaže, ne volim kad su cure. Koliko imaš sad tetovaža? 23. Ali, 23. Ali da, a ne volim cure koje su istetovirane. Ajde jedna mala neka. Zašto? Tako ne, pa ti si cijeli istetoviran, zašto? Pa da, nije mi, ne znam. Baš zato što sam ja istetoviran, ne bih htio imati opet neku curu pored sebe. Pa ne znam, meni čak i džir kad cure ima, ne znam. Okej, dobro, možda da ima par tetovaža. Par na faci, ne, na faci neku. Ne, na faci ni slučajno. Ja, ne, na faci ne volim ni ja imat, a kamoli da mi cure ima. Ne voliš imat, jer imaš tetovirat. Pa ne na faci, ali ću se tetovirat, još kaj imam 1, 2, 3, 4 tetovaža, 5 tetovaža za sad. Uskoro ću
ću ti ja tetovirat, pa ću ti dobro. Imam Toma i on će mi tetovirat Jerry, a ono na drugoj nozi, vtf. Aj sad ti rega, reci kaj, kaj ti ne voliš. Pa ne znam, ja sam već rekao ono. Ja sam to sve već rekao, izglupirao se ono masu na to. Odobno, šta, ne volim još kod cura kad su onak antipatični i drski onak na prvu, znaš, no. Ono kao... Bahate ne mogu, ne možeš ni doći riješiti da ona tebe niti ne ponizi, ni da da neki sarkazam koji uopće nema ni smisla ni ništa, nego ona samo je doforsirao. Pošteno. Neka stvar. I ne volim cure koje su onak, jako onak, ne misli škrte za sebe, za da, ono da su škrte pa da nikom nešto ne ide, neko ona da samo misli na sebe i da, da ono, ne razmišlja kolektivno za ekipu i za sve, da je samo očeo kao ja bi išla tu, ako ne ide se tu onda radi drame i to. Ne volim te drama queen cure i to. Čak i da, kužim. Joj, kako sam odrekao. Corona free, šta? Ajmo mi druge pitati. Pa ajde druge ćemo rekao sam. Da pitamo ovaj, kaj će ljudi reći. To je to, od ovog klipa, Corona free. Lajkajte, subscribeajte se besplatno i podržite propalo Gregu klasika. Ako ovaj video dođe do 2000 lajkova, radim sa svima, ono. Pitaću i Matu i ekipu koja je tu za sutra i to ako želite vidjeti. Vidimo se sutra na RTL kockici, ko i uvijek. Poz. Da. Kaj se snimati? Ono, 5 pitanja. Daj mene pitanje. Evo, baš smo o tom pričali, kako bi vas isto pitanje. Evo, to sam nema. Napume. Daš mi sam da nešto pravim? Mi izmjeriš... Ti si bolestan. Ovo će biti dobro.